Sad isprljati na svoj, na tvoj, na tuđe račune, hoću. Na moj nećeš. Ovaj... Ja ću propastiti sve. Mene više ništa životu ne trosi. Na moj račun se više nećeš sprljati. Na svoj se sprdaj, sprdaj se s kim hoćeš, sa mnom nećeš. Nemam ti gleda. Sprdnuo se ja sa puno, puno toga što radi svoje to život. Radi puno, puno radi. Ljudi i stvari. Ti znaš kakav sam ja i šta ja mogu postati s pričom. I da pričaš ovako i da pričaš onako i da se raspravim ovako i onako i da budem... Ti znaš kakav sam ja u priči, da meni niko, da sam ne nadjebio. Ja nemam potrebu ni sa kim da se nadjebam. Ušla sam u model ponašanja da me više ništa ne interesuje. Shvati to. Da više nisam neko ko će se pravljati bilo kome za bilo što. Ja sam... Ostalo mi je sve jedno. Ja poznajem ženu kad dođu kupaći, kostimi, djevojci, gdje su sve djevojke, da kaže meni to Filip ne bi dao da obučem, jako, jako su lijepi, to ću ovim rječima, jako su lijepi, ali meni to Filip ne bi dao da obučem, a ja to ne bi obukao, ni sama. Ja sam poznavao takvu ženu, ja sam poznavao ženu koju sam se samo ja mogao da ju se desim. Nije se moglo desiti ni da ne znam šta uradim, ni da se vraća bivšem mužu, ni da ulazi u druženja s nekim, ni da igra igre, ni da ju se neko dopada, ni da priča meni ni koje kakve stvari. Ni da radi od sebe, ni da se druži sa svakakvim ljudima, ni da... Ja sam težio ka tako i upoznao tako. Kasnije su ona nam jevili. Ispostavi se. Nemoj se ljutit, ali kad si s mužem bila da jebi ga, on bio zaslužen za neke stvari kod tog ponašanja, kad si bila sa mnom u vezi, da sam ja bio, kad si sama, da ti pokažeš pravo sebe kakva si, šta si. A da su ti se desile mnogo zajebane stvari i teške jesu. Ali ste su ti se desile ne što ti Bog nametno, nego što je tvoj karakter takav. Što su ti takva, takva da mi si. No, meni nije nešto strašno. Ja sam isto svakakav i bio sam sa svakakvima. Razumiješ, nije to sad. Ne znam ti ja šta, ali... Za tebe jeste, jer ljudi tako doživljaju, si ti pričala sasvim suprotno, pokazivala sasvim suprotno i prezentirala sasvim suprotno. Da je to za tebe, svako je zatečen. Ja sam zatečena od svog razvoda pa nadalje. Eto, ja, ne treba niko drugi da bude zatečen. Ja, koja sam smatrala da mi se to nikad u životu ne može desiti. Znaš, od toga sam zatečena. Uspostavljaju se stvari da si ti u salonu kojem si imala iznamljenom slala i opsjedala nekog čovjeka. Jeste. Da si ti po realitima drugim radila koje takve stvari. Izlazite napolje prepiske dok si bila u braku sa bivšim momcima. Mnoge stvari su kontradiktorne. Ja znam samo jednu stvar, da ja pička i kukavica bio nisam. Ispred ničega i nikoga. Ti to znaš ni u jednom momentu. Svakakav sam bio pička i kukavica bio nisam. Kad je trebalo braniti nas, naš odnos, iđi glavom kroz zid,
ići protiv svih ovo ono i jebi ga. Išao sam. A to što ja flipne mene prema krene, zato što jebi ga. Ja. Jebi ga, činjenica da ti za sebe uvijek nađeš opravdanje. I ti za sebe? Ja za sebe ne tražim opravdanje. Nikako. Da, ali ti si, ti imaš odvojene neke ličnosti u sebi. Znaš ti kako si ti sa mnom pričala, ja sam bio makar pijan, ali kad smo izašli iz kazina, kad sam tebi ispitivo za ovog momka, znaš kako si ti pričala? I znaš kako onda pričaš kad ja i ti lagano smo pokrivači, to su dva totalno različite priče i konce. Molim? Šta sam ti rekao? Se vidiš, evo to je sad... Ali evo ponovim, ja ću ti reći, evo tako... Ne znam, evo ti si mi ispred kazina rekla mnogo stvari. Mnogo stvari sam ja iz priče izvukao iz tebe. Dobro, Filipe, da te pitam, evo izvukao. Šta je poenta cijeli priče? Poentira. Poentira je ti. Ja nemam poentu. Mene poenti ne zanimaju. Evo ti si zadnji put imala poentu. Evo, ne zanimaju me poentu. Kad si meni nekim znakovima tražila pomoć, pa ti ja teže da ti pomognem, prilazio, razgovarao, bio s ovom odnosom, pa to si napravio. Umorna sam. Jako sam. Ja nisam. Ja uopće nisam umoran. Ja mogu da vas drljam sve zajedno još to je to. 30 mjeseci. To je to. Problem tvoj možda što ti vječito si u nekoj množini, vječito si bio zastupao nešto, vječito se neko svrdao s tobom, vječito si se nešto tripovao. Jebi ga, ne znaš da živiš... Ajde, si joj možemo vidjeti sad da ne pričamo više o ničemu? Ne znaš da živiš opušteno. Da, možemo, preko seksa ne moramo da pričamo ničemu. To si ti. E zato ja žalim, zbog sebe što sam dopustila sebi tebe. Ništa više. Što si morao ti da mi se desiš u svemu ovom. Evo, dešavaju ti se i drugi. Pusti ti šta se meni dešava. Ti si se meni desio, meni se drugi dešavao, ali se nije desio. Razumeš? Ovo si ti. Ovo si ti. Da postoji intimnog odnosa, izvališ se, žvačeš žvaku. A taj neko je mogao... Žvačeš žvaku, nije mogao. Jer da je mogao, imao bi. Nije pokušao. Nije pokušao. Nije. Pravo si. Ti sama rekao. Da je htio, bio bi u kombinaciji, okay. Bio bi u vezi, okay. Iskoristio bi to. Ok, ajde, ajde. Ništa pa to je. Ajde, ajde, ajde. Pa nema nego šala da sam ti se samo ja desio. Kad su ti se dešavali drugi. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Ne, pomijer se, molim te, ne mogu. Koji je? Što? Ne, nemam živce, već sam ti rekla. Nemam živce. Ja ne volim kad ti mene ističeš da sam ti se ja desio, a... Ti si mi se desio, da. Evo, pa desio ti se i ovaj sad poslije. Nije mi se desio na način na koji si mi se ti desio. Nije. Ja sam mjesec dana bila slobodna. Svidio mi se neko drugi. Pobjegla sam od tebe, od tvojih sranja, od tvojih bljuvotina. Koji dan danas provodiš. Ti sad provodiš svoje bljuvotine. Odvratan si, razumeš? Odvratna sam sama sebi što dopuštam sebi neke stvari. A to je ta tvoja blizina koju ja ne mogu da se oduprem. Ali oduprijet ću se i to nekad vremena. Pomiri se sada da pređem da spavam. Ajde. Ajde. Nemoj mi, ja sam ti rekla 100.000 puta. Kad me vidiš da plačem, ne prilazi mi. Ne prilazi mi tvoju socijalu, nemoj da mi prodaješ. Jer tvoja socijala je ovo. Da mene navučeš na tanak led, jer znaš da sam slaba na tebe, a onda da, znaš, postaneš kurčevit. Izvališ se žvaka ustima i kao, znaš, kao, lezi kao, sad ćemo da spavamo. Ajde. Što maš? Ajde, ajde. Lukama, dobro, nije... Jes. Ajde, ne mojati. Tako. Ne mojati. Tako, tu si ti. Nema ništa drugo. Da. Nikad ništa što kažem ne prihvatiš i ne
nego odmah u afektu reagiraš i odreagiraš, ništa ne slušaš što kažem. Mm. Gledao sam te drugačije. Mislio sam da ne može ništa da ti se desi osim mene. Ja bi te sad razgulila bi te. A što? Pokidala bi te kao vuk. Kad pokidala onu neku žrtvenu jagnju neku. A što? Pa pokidala si me zadnji put. Kad si se razgulila bi te sad. Pa pokidala si me zadnji put. Nisam ja tebe pokidala. Gosti ti mene tvoje kidanje. Pa jel nisi? Mnogo sam te pokidala. Mnogo. Mnogo ti je trebalo da se uporaviš od mog kidanja. E, nema meni te priče. To možeš za crnim stolom. I gledalcima, meni ne. Znaš, ja te sam uslušao. Mislim, ja možda neku patetiku prodavam na kutu toga. Ti? Kakvu patetiku. Što si ti napravio? Ide. Što, ja se mogu ustati reći ono što sam rekao. Ljudi, ja nisam izuzetak. Vidite da i nakon mene kosmička najveća zaljubljenost na svijetu, joj se svidio neko drugi, ali jel te nije zaljubljena, ali si dozvoljava da legne u kreve, da joj legne u kreve, da zagrli, da poljubi obraz, da priča o vezi, da krene, da poljubi, da ne znam ti ja šta. Što da se ustanem i da kažem? A ja kad krenem da poljubim, ja uzmem i poljubim. A šta da? Nema kod mene kada krene da poljubi, znaš. A šta sam trebao reći, da se ustanem i kažem? To je njezina teorija i njezina igra, samo da bi se mene sklonila od mene i da bi pokušala nešto drugo, zato što je sa mnom, eto, jel te najgore moguće. Pa onda me pitaju, a dobro, kad si joj se vratio, što je opet? Eto, zato što mi ne vjeruje. Pa okej. Okay. Pa zašto je opet sad se vratila tebi? Pa eto, zato što ne znam. Filipe, uvijek se vraćaš u onaj odnos. Pa da, baš mi čudno, uvijek se nekako vratim u taj odnos, ne znam. Moram obaviti par ozbiljnih razgovora da vidim šta tu treba da se dešava. Što... E, ajde skoraj sad mene, ajde. Ajde, slušaj, ozbiljno. Nemoj sa mnom. Jel niste ti i ovaj... Jel ti nisi ozbiljno? Aristo, kako se kaže ovaj... Fascinantno mi je to ime. Kako ona ima? A hoće da mi spomeniš brata, jel vidiš koliko si bolestan? Pa jel nisi odabrala za brata čovjeka s kojim se djela jebavat? Jebavat. Ti se kako da ti prolazila to, da si pomislila? Pa ja sam odabrala još jednu osobu tu koja s tobom flertuje. Već danima flertujete. E, to ti možda radiš lažu. Možda je sve lažno, ja to ne znam. Ali izgledaš tako. Jebika. Pa se pribojala, pa teta, pa počela plakat. Ja sam odabrala mamu. Kako se zove ovaj? A. Ja se pribojala. Daj mi reci kako se zove. Joj, prijatelji moji, ja se na ovom svijetu... ...svoji postupak. Samo sebe i svoji postupak. Znaš da si zajebala i samo sebe da si... I samo sebe. Sebe se plašim najviše. Da si skoro zaravno... Ja se ne plašim nikog, osim Boga dragog. Ja mislim da si ti mogla, da si tebi moglo desiti ovo što ti se sad dešalo sa mnom prošli utorak s njim. Da je malo čovjek krenuo. Šta bi ti možda izbjegla poljubac? Šta nisi ti se primakla ovako, pa on izmakao glavu? Ili sam ja krivo vidio na klipu? Jel nisi ti kao, kao teško ti, što nemate nešto, što se ne poljubite, što goriš od želje u garderoberu i u krevetu, jel nije? Ili je montiran snimak? Neko napravio to, neko drugi bio, pa nam namontirali kao da si ti. Da li je moguće da ja ovo slušam od tebe koji si pošten? Da li je moguće da slušam? Ne. Evo sve da je ali tako. Ali ja nisam pošten. Ja kažem. Evo sve da je tako, meni se ništa desilo nije. Imao sam, ali kažeš da pokušala sam poljubiti. Ma ne možeš da mi kažeš da sam pokušala jer da sam nešto pokušala, onda bi to uradila. Razumeš? Da sam htjela, bilo bi. Vrlo jednostavno bi bilo. I nema te osobe koja bi mogla da se odupre tome. Razumeš? Da.
niti je bilo ovde, niti je bilo ovde, ni ovde, nego je bilo ovde. A grljenje, ljubljenje u vrat? I grljenje isto. A ljubljenje u vrat? I ljubljenje u vrat. Je li bilo ljubljenje u vrat? Ljubljenje u vrat je bilo ovako. Za stolom si rekao da ne je bilo ljubljenje u vrat. Ljubljenje je bilo, to si vidio na klipu. Ja ne znam šta si ti... Ja znam šta si ti rekla posle. Ne, oni su rekli uzdisaj. Sam rekla uzdisaj, nikakvi nisu bili. Nema, pitaj, možeš da vrlo jednostavno pitaš čovjeka koji je to sve doživio i proživio. Šta je bilo i kako je bilo? A nisti na silu flertovala, nisti na silu razgovarala, nisti na silu ležala u krevetu, nisi. Nisi zato što sam te ja povrijedio i zato što želiš pobjeći od emocije sa mnom i od vraćanja meni i od priče sa mnom, nego zato što si to ti. To si ti. A onda kad pričaš sa mnom, jel ti znaš da ja znam? I uvjerena si da ja znam kako, šta i kuda, kamo? Ali ajde, neka ispadne naš, kad pričamo ja i ti, pa da ako se pusti klip ili nešto, ili gledalce za drugari, daj da ispadneš tamo negdje fair, naš. Da ne ispadne to tako. A ono, misliš u sebi, pa jebeš Filipa, Filip je onako sve zna. Jer ja dok mu govorim neke stvari, pričam mu očima druga. Pa koga jebe? Naš.